Gospodine Raduloviću, moram da budem iskren, krivica je i do mene ili do mene. Nismo se skoro ni čuli ni videli. Jedan period smo čekali i vi i ja, rekao bih, da počnem da radi ova nova streljana, pa sam pretpostavljao da je to neki vakum. Nisam ni saznavao da li ima takmičenja, nema, kakva je situacija u klubu. Inače, vaš klub godinama, to vi dobro znate, smo pratili iz vikenda u vikend kad imate takmičenja. Izvinjam se ako je greška do mene i zamolit ću vas za, da najprej napravimo jedan pogled šta se sve izdogađalo u poslednjih godina od kako više nemamo neki od onih poznatih šampiona koje smo ranije imali. Pa, kako da kažem, naše nevolje su počele sa COVID-om, jer stara streljana nije ispunjavala nikakve higijensko-sanitarne mere. Odmah po uvođenju vanrednog stanja mi smo praktično obustavili sve treninge, jer blizak je kontakt između dece zbog disanja, uzimanja vazduha kod pripreme za nišanjenje, je to praktično bilo i rizično. Čekali smo da prođe taj period, prebacili se u novu streljanu koja još nije bila praktično ni dograđena, počeli sa treninzima. Ma nije imala ni dozvolu, koliko se seća. Praktično sve saglasnosti koje su bile neophodne, ugovori i tako dalje, ta papirologija. Počeli smo sa treninzima, na jesen opet je stiglo uputstvo da mogu da treniraju samo deca koja treba da idu na takmičenje, pa smo svu drugu decu vraćali sa treninga i praktično smo mi tu jedno dve generacije smo praktično izgubili. Sa novom streljanom dobili smo, mogu da kažem, izvanredne uslove. Počeli smo sa treninzima. Prošle godine je upisano da oko 45 dece. Ja se nadam da će iz te mase izaći nekoliko kvalitetnih strelaca. Imali smo božićnu školu sporta. Iz te mase očekujem takođe nekoliko izuzetnih dečaka i devojčica. I sve, da kažem, je to uticalo da, eto, malo se, mi smo se pojavljivali na takmičenjima koliko smo mogli. Drugo, naišao je period praktično i smena generacija kada smo u zadnjih jedno 10 godina ostali bez jedno 15 vrhunskih strelaca. To što sam pomenuo u početku, tako je. Prvaka države. Teško se to nadomesti. Ostali smo, moram da budem iskren, i bez finansijske podrške, jer su nam sredstva u odnosu na pre 5-6 godina smanjena prilično, to je negde otprilike oko 3 miliona su nam smanjena sredstva, to je za nas velika cifra. Treba obnavljati oružje, naša najmlađa puška je 10 godina, sve ostalo je od 15 do 20 godina. Vi ste imali prilike da gledate olimpijadu, evropski šampionat, kad prenose streljaštvo uživo, pa kad pogoda 10-0, to je već slab pogodak. Svi oni koji poznaju balistiku znaju da novo oružje je novo, da daje još bolju preciznost i, kažem, i to su uzroci, a da ne pričamo o tome da se oprema slabo obnavlja. Kažem, ostali smo bez finansijske podrške, da budem iskren, kao da smo nekome u tom trenutku zasmetili, kao da je neko rekao dosta je tog streljaštva. Iz kojih razloga, ne znam. Nikako nisam uspeo da dobijem odgovor. To bilo u vremenu COVID-a ili pre toga? Pa i pre COVID-a je bilo. Pre COVID-a neko 2-3 godine, tako da je eto taj period jedno 6 godina bez te adekvatne podrške. Bili smo u ravni sa nekim klubovima, sad oni dobijaju duplo više, mi ne znam šta da kažem, to je nečija politika. Ne verujem da je to politika gradonačelnika, ne želim njega ovom prilikom da za to krivim. Ima ljudi koji se bave time, koliko adekvatno poznaju sport i sve
elemente vezane za sport, to je ostaje pitanje njima, ali kažem... A šta su vam tražili kad ste se javljali za novac? Izveštaje su tražili? Sve to redovno dostavljamo godišnje programe. Troškovnik. Dostavljamo troškove, periodične izveštaje, sve ono što je gradska uprava propisala. Vi ste bar iz te oblasti. Tako da je to strogo poštovanje tih principa.